Dobar dan, Nikola, dobrodošli. U Kašiprs, dakle, u Šidu je praktično neka vrsta vanredne situacije, dakle, tamo i zaseda i štab, i oni su odlučni u tim zahtevima da migranti budu izmešteni iz tog mesta. Dakle, koje su informacije kojima vi raspolažete? Koliko je ta situacija uopšte pod kontrolom? Pa, postoji veliki problem, jer, kao što sam to i pre rekao, kada sam gostao kod vas, Srbija ne kontroliše u potpunosti migracioni tok kroz svoju zemlju, iako su kapaciteti znatno veći i postoji više kampova. Međutim, ono što se promenilo odnosno na neka prethodna vremena jeste da su sada granice sa Mađarskom i Hrvatskom praktično zapečaćene, da ljudi sada borave ovde i po nekoliko meseci, možda čak i do godinu dana, i da se kod njih već javlja neka vrsta frustracije. Kamp u Šidu, kada je otvoren, on je otvoren kao one stop center koji je trebao da, iz koga su trebali da se ukrcavaju ljudi vozom i da idu u Hrvatsku kada je još bila otvorena zapadno-balkanska ruta. I takav je i kamp, mislim, to su velike spavonice sa puno kreveta. Nažalost, ta praksa više ne postoji, ruta je zatvorena i ti ljudi su sada tu. U svakom slučaju, to nije razlog za izjave kakve smo čuli od predstavnika lokalne samouprave, koji su u javnosti iznosili čak i podatke da se radi o nekim prethodno suđenim kriminalcima. To uopšte nije njihov posao da daju takve ocene, njihov posao je da se bave lokalnim stvarima, a eventualni bezbednosni incidenti koji se mogu dešavati i treba ih posmatrati kao izdvojene, ne kao nešto što je sistemski problem, trebaju se rešavati od strane nadležnih organa kao što su tužilaštvo i policija koja treba da postupa po njihovim nalozima, tako da takve izjave, štabovi i opšte podizanje, podgrevanje atmosfere je nešto što je potpuno nepotrebno i ne može da donese ništa dobro. Pa ne može, zato što su reakcije na to već podgrejane. Dakle, vi sada možete da vidite na društvenim mrežama poruke građana, dakle, dosta je bilo terora, migranata, narodu je dogorelo. Čini mi se da to ide u nekom pravcu koji vi... Pa, nažalost, mi smo i Srbija donekle i taoc situacije koja postoje u Evropskoj uniji, s obzirom da broj ljudi koji borave u Srbiji postepeno raste, neki uspevaju da izađu, ali ipak se tu radi u brojici negde između 8 i 10 hiljada ljudi, od kojih dosta njih boravi van tog sistema, i zaista nije isključeno da se dese i neki izdvojeni incidenti koji se nisu dešavali možda samo u Šidu, već i u Beogradu, ali opet te stvari ne treba posmatrati kao, ali kažemo, neku vrstu velikog problema, to je problema koji može da se pripiše svim tim ljudima koji borave ovde isto u potrazi za nekim boljim životom, već individualnim slučajima koji treba tako i da se tretiraju, kao što se tretiraju individualni slučajevi krivičnih dela koje počine domaći državljani, i takve vrste izjava zaista ne treba da se daju, jer prosečan građanin Srbije ne može u potpunosti da razume kakvih je razmera ovaj problem i ko su ovi ljudi koji su ovde. Ovo nisu ljudi koji su došli da bi nekome uzeli poslove ili i nisu ovde zato što hoće, već su svoje zemlje poreklom najvećim broj slučajeva napustili zato što je tamo rat, zato što je tamo nasilje opštih razmera i zato što imaju pravo da idu dalje ka onim zemljama koji imaju efikasne sisteme azila koji bi njima omogućili da namiruju prava kojim pripadaju konvencijom o statusu izbjeglica koje su ratifikovale sve evropske zemlje. Ali, hajde samo da razjasnimo šta je u nadležnosti lokalnih samouprava. Dakle, kad se priča o tome da se traži, kad vi čujete od predsjednika opštine da će se ukidati, prihvatiti, da li je to nadležnost lokalne samouprave? Neko drugi treba da odluči o tome da li je tamo... Svi kampovi koji su otvorani, mislim, postoji zakon o upravljanju migracijama koje je postavio Komesarijat za izbjeglice i migracije kao nadležan organ koji odlučuje gde će se otvarati kampovi. To predlaže vladi koja donosi odluku. Sa druge strane imate Ministarstvo za socijalna pitanja, radnu grupu na čelu sa ministrom Vulinom. Znači, to su neki organi koji treba da se bave ovim pitanjem. Naravno, treba da slušaju i to što informacije i poruke koje dolaze iz lokalne samouprave. Međutim, uopšte nije na mesto da predsednik opštine ili bilo koji drugi lokalni zvaničnik se bavi time gde će biti kamp ili neće. Naravno da treba tražiti bezbednost za lokalno stanovništvo, međutim, opet vam kažem, govori se o nekim incidentima koji su se dešavali i prošle godine u Subotici i na nekim drugim mestima. Bilo je i takvi protesti i pre u Bogovađi, okolini sela Vračević, i pre nekoliko godina kad se isto lokalno stanovništvo pobunilo. Ono što mora da se radi jeste da se napravi bolja organizacija, možda da se podignu kapaciteti, što se nažalost nije uradilo, i sad tu vaga Srbija, zato što se plaši da ako podiže kapacitete oni će se napuniti, a praksa susednih zemalja se neće promijeniti. Mislim, situacija jeste teška, ali nekoliko puta sam to ponovio, možda se polako treba i navikavati da će u našoj zemlji boraviti dosta ljudi kojima će trebati više vremena da napusti našu zemlju i ode tamo gde je zacrtao. Dakle, to sve podgreva dodatno i ta situacija koju vi ste malo pre pominjali, a to su zapečaćene granice, kako već nažalost, zovete, tako, da, nažalost, prema Hrvatske, prema šta god da se desilo u prethodnih nekoliko meseci, šta god da kaže Evropska komisija, šta god da kažu visoki zvaničnici Evropske unije, nažalost, to izdano utiče na Orbana i njegovu politiku koju je još davno podigao zid
Ja ću vas podsjetiti, pre nekoliko nedelja je doneta i prva presuda pred Evropskim sudom za ljudska prava, u kojem je Mađarska proglašena odgovornom da je prekršena niz prava izbjeglicama koje borave u tim zatvorenim tranzitnim centrima, znači da su i nezakonito bili lišeni slobode i da su tamo bili izloženi nehumanom i ponižavajućem postupanju, da su vraćeni u Srbiju protivno nekim propisima koji se odnose na garanciju od zlostavljanja. Međutim, ta presuda je u potpunosti odbačena od strane Orbana i njegove vlade. Priče, Beogradski centar je pre nekoliko dana izašao sa izveštajem kojim je dokumentovao na desetine navoda o zlostavljanju koje je prethodilo neformalnom kolektivnom proterivanju ljudi kako iz Hrvatske, tako iz Mađarske. I kada se sve sabere, nažalost, došli smo u situaciju da na tlu Evropske unije se dešavaju kršenje nekih fundamentalnih vrednosti koje su se decenijama nazad gradile kroz brojne instrumente koji su funkcionisali, ali nažalost izgleda da je i Evropska unija i Evropa pala na testu kada se radi o poštovanju i konvencije o statusu izbjeglice, Evropske konvencije i brojnih drugih divnih dokumenata koje je čovečanstvo donelo posle Drugog svjetskog rata. Da, ali samo je pitanje da li je svesno da li je na tome pala, zato što Evropska komisija nastavlja da upozorava. Dakle, upozorava se Poljska i Mađarska. Ono što je poslednje upozorenje bilo od juče, dakle, da se sprovodi plan Evropske unije kada je reč o migrantima i ukoliko se zahtev odbije, da te zemlje rizikuju da protiv njih budu preduzete pravne mere. Da, dakle, kad već pričate o tome šta se u Budimpešti, koliko Mađarska ne poštuje ono što je doneto, koliko je ovaj argument uopšte pa to je, vredan, se, bilo da, kakve rasprave. Priča se o sistemu kvota od onih 150.000 još sada već skoro gotovo dve godine, koji su još uvijek postepeno i lagano premenjuju, opet i ti 150.000 ljudi, izuzetno mali broj u odnosu na zaista realan broj ljudi koji boraju u Grčkoj i Italiji, koji će tek da dođe. Tako da, mislim, koliko smo puta već ponavljali da se očekuje da će nadležne institucije EU pokrenuti čak neke unutrašnje mehanizme kako bi primorali Mađarsku da poštuje obavezujuću odluku Evropske komisije, međutim i dalje pričamo o upozorenjima i nekim naznakama, međutim ništa se konkretno još uvek nije desilo, ne dešava se samo to, znate i sami kako je Mađarska sad usvoja zakon i protiv nevladinog sektora i protiv nekih univerziteta, zaista u toj zemlji se dešavaju neke stvari koje ne podsjećaju uopšte na EU. Hvala mnogo, Nikola. Hvala vama.